Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na ovu vanrednu konferenciju za medije povodom jutrašnjeg skandaloznog ponašanja menadžmenta televizije Happy i glavnog i odgovornog urednika Milomira Marića, koji je sinoć zakazao duel između Aleksandra Vučića i mene u jutarnjem programu televizije Happy, a onda praktično onemogućio taj duel postavljajući obezbeđenje na ulaz u televiziju Happy. Da biste imali punu istinu o svemu što se desilo, ja želim da vam ispričam kako je sve, dakle, to trajalo od sinoć do jutros. Pre svega želim da kažem da ovo je jedan neverovatan skandal, da se jedan medij ovako odnosi prema jednom predsedniku jedne parlamentarne političke organizacije, da sinoć tek kasno dobijemo poziv na fiksni telefon u našoj centrali Dveri u Beogradu, da nam se kaže da Milomir Marić traži da gostujemo u jutarnjem programu zajedno sa Aleksandrom Vučićem, da nam se kaže da ne možemo dobijemo večernji termin zato što predsednik putuje u Bugarsku, da je jedini termin do izborne tišine taj koji imaju u tom jutarnjem programu 8:30 i da se hitno javimo Mariću i da mu potvrdimo da li želimo da učestvujemo. To sam i učinio odmah u 22 sata, videvši da zapravo da je čitava ideja da ako se ja sutrada ne pojavim, Marić slavodobitno proglasi kako nisam smeo da dođem u duel sa Aleksandrom Vučićem, a evo on me pozvao. Ja sam naravno prihvatio taj duel, jer sam uvek spreman za duel sa Aleksandrom Vučićem, jer ga i sam zahtevam već mesecima i godinama unazad. U 22 i nekoliko minuta, evo ovde ćete imati priliku da vidite tu razmenu poruka između mene i Milomira Marića, ja kažem u 22:13, Mariću sa zadovoljstvom prihvatam, iako je nekorektno da sam poziv dobio ovako kasno. Odavno sam spreman, vidimo se ujutru. Boško. I vidite kako prihvatam poziv na duel koji smo i dobili. I odjednom, naravno, shvatam da je čitava ideja da smo mi zapravo trebalo da odbijemo taj duel, da kažemo kasno je, ovo nije korektno i da oni onda objave kako ja nisam smeo da dođem u jutarnji program. Naravno, ja onda to objavljujem odmah na društvenim mrežama i pitam se zašto nema te najave koja inače celo veče stoji na TV Happy-u da Aleksandar Vučić sutradan gostuje u jutarnjem programu. Zašto ja nisam u toj najavi kada će to već biti direktan duel? I vidite šta se dešava. Tek posle sat i po, dok se Milomir Marić organizovao, sat i 45 minuta kasnije, Milomir Marić u 00:32 meni odgovara: Boško, nikakvog poziva nije bilo, ne znam o čemu govoriš i nije lepo da se služim šlažima. Trebalo mu je sat i 45 minuta da odgovori potpisu Milomir Marić. Ja mu posle nekoliko minuta odgovara: Mariću, ovo je sramota što radiš, zašto ste nas onda zvali, šta ste hteli, da nas namestite, da ispadne da ne smemo da dođemo na duel, ili te je Vučić pritisnuo zato što se uplašio? I Milomir Marić se više ne javlja i ne odgovara na poruke, do ovoga trenutka ćuti i krije pravu istinu o onome što se desilo. Ja naravno shvatam da je poenta čitave priče da se mi sutrada ne pojavimo. U tom trenutku se oglašava Informer koji kaže, pazite, taj scenario Aleksandra Vučića i njegovih medija, kako Dveri planiraju sutradan upad na TV Happy, kako planiraju, ne znam šta, da presretnu predsednika koji dolazi da gostuje. I u tom trenutku mi shvatamo zapravo da je sve namešteno, da se mi ne pojavimo i da oni onda proglase kako nismo smeli da izađemo na duel sa Aleksandrom Vučićem. Naravno, u 8:15 ja sam, bez ide ikoga, pojavljujem se na ulaznim vratima televizije Happy, tamo me čeka Vučićevo lično obezbeđenje koje mi sprečava ulaz na televiziju. U tom trenutku sve se dešava u uživo prenosu na Facebook stranici Dveri, svi to možete da pogledate. Čeka me, dakle, više desetina pripadnika Vučićevog obezbeđenja, otvaraju se vrata dvorišta televizije Happy, ulazi kolona vozila predsednika, predsednik sam ulazi u studio kod Marića, a blindirana vrata dvorišta televizije Happy se zatvaraju i ja ostajem ispred vrata sprečen da učestvujem u duelu u koji su me pozvali, a onda pobegli od njega. Jasno je da se Aleksandar Vučić uplašio, jasno je da je Milomir Marić po ko zna koji put svojim udbaškim metodama mislio da može da nas prevari, kao što je u svoje vreme prevario Vojislava Šešelja, setit ćete se toga kada se vratio iz Haga, pozvao ga u emisiju, a onda prikazao praznu fotelju i kako Vojislav Šešelj nije smeo da dođe. To je bilo ono vreme dok se Šešelj još uvek nije dogovorio sa Vučićem o svemu. Nešto slično je ovih dana radio i drugim učesnicima izbora i evo hteo je i nas
nama, ali se Milomir Marić ovoga puta grdno prevario i mi smo direktnim prenosom uživo ispred televizije Happy raskrinkali njegovu zapravo ideju da prikaže kako mi ne smemo da se pojavimo u direktnom televizijskom duelu Aleksandru Vučićem. Naprotiv, Aleksandar Vučić, kao što vidite, 6 godina ne sme da se pojavi ni u jednom direktnom televizijskom duelu sa bilo kim iz opozicije, izuzev ako u opoziciju ne računate Nadu Macuru i Jelenu Karleušu. A zašto je Aleksandar Vučić naprasno pobegao? Prvo su mislili da mi nećemo prihvatiti pada slave. Kada smo prihvatili, onda se podigla frka u naprednjačkom izbornom štabu. Šta sada radimo? Sad moramo da izađemo na duel. I onda su naravno pribegli ovim starim udbaškim metodama i Milomira Marića po ko zna koji put naterali da laže i izmišlja. A zapravo pravi razlog bekstva Aleksandra Vučića sa ovoga direktnog televizijskog duela je ovih 8 pitanja koje bi morao da čuje u tom duelu i na koje on izbegava odgovor već mnogo meseci unazad. I zato znajte da kada ovo bude moglo da se čuje na velikim medijima i kada Aleksandar Vučić prvi put dođe u jedan direktan televizijski duel da odgovara na ova pitanja, od tog trenutka Aleksandar Vučić gubi vlast u Srbiji. Pa pažljivo saslušajte ovih 8 pitanja. Pod 1. Da li ste agent CIA? Da li vas je Zoran Korać još 2002. vrbovao da radite za ovu stranu obaveštenu službu? Da li je isti čovek po vašem dolasku na vlast 2012. postao vaš savetnik u vladi Srbije? Sve veoma lako proverljivo. Po 2. Poznajete li Shona Fitzpatricka, Davida Rosemana i Billa Jamesona, agente CIA, koji su vas dodelili Mikiju Rakiću da vam bude šef? Po 3. Da li ste učestvovali u lociranju Ratka Mladića i da li su u vašem vinskom podrumu u Jajincima dovođeni ljudi koji mogu da pomognu u otkrivanju mesta skrivanja generala Mladića? Po 4. Zašto Haški tribunal traži izručenje Vjerice Radete i Petra Jojića, a ne vas koji ste im bili šef u pravnom timu SRS za odbranu Vojislava Šešelja u Hagu? 5. Da li vas je kao lidera opozicione SRS finansirala Demokratska stranka u vreme Borisa Tadića i da li su vam na raspolaganju stajala sredstva banaka pod kontrolom Demokratske stranke? 6. Da li ste preko Mikija Rakića izdejstvovali 2,2 miliona evra kredita bez ikakvih sredstava obezbeđenja u Metals banci za Aleksandra Stefanovića, koji je za uzvrat promenio svoj iskaz o Šešelju pred Haškim tribunalom? 7. Da li vaša porodica u Beogradu ima 7 nekretnina u svom vlasništvu, ukupno 786 metara kvadratnih, procenjene tržišne vrednosti od 1.160.000 evra? Da li se ti stanovi vode na vas, vašeg oca, majku, brata, bivšu i sadašnju suprugu i plus porodična kuća u Jajincima? I pod 8, da li ste vi i vaši najbliži saradnici vršili fizičko nasilje u porodici nad svojim suprugama i nasilje nad ženama? Aleksandar Vučić, ako ste pažljivo pratili jutrošnje gostovanje kod Marića, je bio u nokdaunu. Posle onog raskrinkavanja i poraza Vojislava Šešelja u 2 direktna televizijska duela, posle upitnika na RTS-u, gde je raskrinkano kako se obogatio za 25 godina bavljenja politikom i šta danas ima, a šta je imao u vreme kad je počeo se bavi politikom. Kada je morao sutradan ujutru da gostuje u dnevniku RTS-a u 8 ujutru nenajavljeno da bi demantovao, a zapravo nije uspeo da demantuje ono što smo govorili upitniku i što nam je bilo zabranjeno da do kraja ispričamo upitniku, evo, pokušao je i sa ovim duelom, na koji na kraju nije smeo da izađe, da se iz svega ovoga izvuče. Ali, Aleksandre Vučiću, nema izvlačenja. Kad si tako veliki mangup, kad si tako velika politička faca, zašto ne smeš da izađeš na direktan televizijski duel već punih 6 godina? I to je moja poruka. Bilo kada i bilo gde sa Aleksandrom Vučićem, ako sme. Reč ima kolega Saša Radulović. Hvala. Prisustvovali smo još jednom pokušaju manipulacije građana Republike Srbije, pokušaj nameštanja duela. Ne bi li se postiglo to da se Boško Obradović ne pojavi na tom duelu, ne bi li mogli posle toga da likuju kako, eto, bili su pozvani, a nisu se pojavili. To im je propalo, pa sad pokušavaju, odnosno Aleksandar Vučić, koji je nosilac liste, podsećam vas sve, ne samo za beogradske izbore, nego trenutno i za izbore mesnih zajednica u Leskovcu, na primer, i bio nosilac lista na svim izborima suprotno ustavu na lokalnom nivou, gde pokušavaju nekako da izgledaju
izbegnu odgovor na jedno jednostavno pitanje koje mu postavljamo u poslednjih 6 godina. A to je zašto nikome, osim Jelene Karleuše i Jelene Milić, nije izašao na duel, zašto se boji opozicionih predstavnika, zašto se boji da odgovara na pitanje u Skupštini, zašto obmanjuje građane Srbije svakodnevno sa malih ekrana, nije spreman da odgovara ni na čija pitanja. Potpuno je nenormalno da na jednim izborima, kao što su izbori u Beogradu, nosilac liste nikome ne izađe na duel, nigde se ne pojavi da govori o listi čiji je nosilac, isto tako u svim ostalim lokalnim samoupravama. Da mi ga pozivamo na duel evo već 6 godina, 6 godina to odbija, nama je sve jedno, može Boško Obradović, mogu ja da izađem na duel, imamo i Boško i ja imamo mnogo pitanja, Boško je pročitao svoja, moja pitanja se tiču obmana građana Srbije po mnogim pitanjima, po tome kako će standard svima da poraste, po tome zašto su oteli protivustavno penzije, zašto su smanjile plate, u stvari troše novac na svoje nesposobne partijske kadrove koje su postavili na najvažnija mesta u društvu zbog čega Srbija propada. Slušali smo jutros njegovo ponovno prenemaganje na Happy-u, gde se pojavio sam nenajavljeno i gde je pokušao da prikaže kao da su ga sačekali neki u kapuljačama, jeli, ispred ulaza. Jasno se videlo sa snimka koji je napravio Boško Obradović, da je Boško Obradović bio tamo sam, da su bila još 2 člana Dveri koji su samo snimala i da je razgovarao sa obezbeđenjem. Znači, ovakve obmane i ovakve laži koje onda posle toga mediji samo prenose bez ikakvog komentara, doprinose tome da ljudi stiču pogrešan utisak o tome šta se dešava. Pitanje za predsednika SNS-a koji krši ustav i povremeno se bavi i funkcijom predsednika Republike, takođe, zašto je za ove izbore nama ukazao toliku čast da je napravio lažnu listu Dosta je bilo sa kandidatom Miloradom Radulovićem iz Zemuna, koji je funkcioner SNS-a, zamenik predsednika opštine. Zašto se služi prevarama? Zašto obmanjuje građane Srbije? I nema odgovor ni na jedno od pitanja koje mu postavljamo. Znači, ovo je još jedan poziv Aleksandru Vučiću da se odazove na duel bilo gde, bilo kada, na bilo kojoj televiziji, gde ćemo onda ukrstiti pitanja, ukrstiti argumente, da konačno Srbija može da vidi i da dobije odgovore na pitanja koja zaista interesuju građane. Aleksandar Vučić beži od ovih duela zato što zna da bi mu jedan takav duel bio kraj političke karijere. Da bi se sve laži koje je napravio raspale kao mehur od sapunice. Zbog toga beži od duela i da ponovim reči Boška Obradovića s kojim se u potpunosti slažem, Aleksandar Vučić je jedna obična politička kukavica. Izvolite ako ima vaših pitanja. Jovana. Za Boška Obradovića, tvrdite da je taj poziv upućen na fiksni telefon. Milomir Marić i malo pre tvrdi da nikakvog poziva nije bilo ni od strane njega, ni od strane bilo koga sa Happy televizije. Da li imate neki dokaz da vas je produkcija Happy televizije zvala? Najbolji dokaz vam je da ovom nije prvi put da Milomir Marić radi to isto. Dakle, istu stvar je uradio Vojislavu Šešelju posle njegovog dolaska iz Haga, pozvao ga na televiziju, a onda zapravo zakazao termin pola sata ranije, pokazao praznu fotelju i rekao kako Vojislav Šešelj nije smeo da dođe. Dakle, to vam je slika Milomira Marića. Znači, jasno je da on koristi uvek iste metode i da je ovoga puta pokušao na ovaj način da izmanipuliše, pretpostavljajući da ćemo mi odbiti da na tako zakasnali poziv reagujemo i da nećemo prihvatiti tako zaista nekorektan poziv. Međutim, onoga trenutka kada smo mi to prihvatili i objavili na društvenim mrežama da kreće istorijski duel između Aleksandra Vučića i Boška Obradovića, koji toliko dugo ljudi očekuju da vide duel između vlasti i opozicije, tog trenutka oni više nisu znali šta da rade i ušli su u veliki problem. I krenuli su da manipulišu, da objavljaju preko Informera kako jeli mi želimo upadu Happy, a kao što vidite, ja sam potpuno sam došao, jer me Milomir Marić pozvao i njegovi najbliži saradnici iz produkcije da dođem na jutarnji program zajedno sa Aleksandrom Vučićem. Pa u tome je poenta priče. U tome je poenta priče. On misli da tako manipuliše i da posle, ako vi ne dođete, kaže zvao sam, a ako vi dođete, kaže nisam zvao. Razumete kako to funkcioniše? Možete li istim da izvadite? Pa naravno. Pa ćete to da uradite? Ali imenom i prezimenom osoba, da li se predstavila, s obzirom od kad nekog zove na fiksni telefon?
Pa pazite, izborna kampanja je u toku. Kasno uveče, kod nas u kancelariji, javlja se ko stigne na taj telefon. Zar mislite da je neko mogao da bude koncentrisan i da očekuje poziv Milomira Marića da sutradan gostuje na TV Happy-u? Onda preuveličavate stvari da malo lažete, pošto kažete... Izvinite da ja vas pitam nešto. Aleksandar Vučić ne laže. I Milomir Marić ne laže. Pa oni su već toliko puta slagali da više nima niko u Srbiji ništa ne veruje. A vi pitate mene da li ja govorim istinu, a znate da su oni dokazani lažovi. Čekajte, ali kažete za TV duel. Znači, jednostavno, pa... Ja sam vam pokazao, hoćete da vidite poruke. Ali nemate argumenta da kažete... Hoćete da vidite poruke, evo ja sam vam pokazao. Sad ću vam pokazati kad se završi konferencija. Ne, ne, ne. Poruke razmene, SMS poruka sa Milomirom Marić. Ali ako Milomir Marić kaže da vas nije zvao... Laže. A vi ne lažete. Kako ga zanje sramota da laže? Pa on je dokazan i lažao, a zna se da Dveri uvek govore istinu i da nikada nisu iza sebe ostavile nikakav lažnjiv trag. Za razliku od Aleksandra Vučića i Milomira Marića. Da pokušam da dodam malo na ovo. Znači, krećete, sasvim je moguće, teoretski je moguće, da smo ovo sve izmislili, da se ovo ništa nije desilo i da smo napravili samo jedan performans, jel? To je moguće. Ali priznaćete takođe moguće i ovo drugo o čemu govorimo, da su zaista zvali, da su hteli da pripreme teren za to da se Boško Obradović ne pojavi, da onda mogu u emisiji da pokažu, evo, prazna stolica, imamo istoriju takvog ponašanja gospodina Marića, znači i to je moguće i po nama, ako čovek objektivno gleda ovo, ono što je kudi kamo verovatnije je upravo ovo što sam vam ispričao. I ove poruke koje vam je Boško Obradović pokazao jasno govore o tome da čim je poziv stigao, da je uputio SMS poruku Mariću, prihvatio taj duel, da se onda čekalo 2 sata da se odgovori posle toga i onda je Boško nije imao kuda nego da se pojavi ujutro na tom mestu. A kad pogledamo malo i unazad oko toga ko laže, a ko ne laže, vrlo je jasno iz onoga kako se Boško Obradović ponaša i kako se ponaša gospodin Marić i kako se ponaša gospodin Vučić, da njih dvojica imaju istoriju laganja i to dokazanog laganja na malim ekranima. Da vas podsjetim, od čitave priče o stanovima koji će biti građeni, ne znam, za 300-400 evra, pa obećavanje boljeg života 2015. pa 16. pa 17. pa 18. mi svakodnevno slušamo laži. Tako da imate pravo, moguće je da i nas dvojica smo napravili performans, samo što nije istina. I ovaj poziv koji usledio je napravljen tako da se zaštite. Sad ja razumem da sumnjate, ali bih vas zamolio da malo sumnje uperite i na drugu stranu, pošto mi ništa od ovoga nemamo. I ovo se zaista desilo. I ako dozvolite, samo jedan kratak komentar, naravno, tu smo za sva vaša pitanja, nigde ne žurimo. Jedan kratak komentar, ja vas molim, pogledajte ponovo snimak jutrošnjeg gostovanja Aleksandra Vučića kod Milomira Marića. Pogledajte tu izgubljenost obojice u toku toga razgovora. Pogledajte prvi put Vučićevu neverovatnu dekoncentraciju. On ne zna zbog čega je došao da gostuje. On ne zna o čemu govori. On u jednom trenutku izmišlja nekakve kapuljače koje su ga sačekale i pobegle. I vrhunac, molim vas, pogledajte taj snimak, vrhunac Vučićevog gostovanja kod Marića, kada Aleksandar Vučić kaže, ja sam pobedio na predsjedničkim izborima, posle izbora dobio sam 3 miliona evra kao pobednik na predsjedničkim izborima, mogao sam lepo da živim i da taj novac zadržim za sebe, a ja sam ga dao Srpskoj naprednoj stranci da izmiri svoja dugovanja. Aleksandar Vučić kaže da je mogao da zadrži za sebe namenska sredstva države Srbije opredeljena za učesnike na predsjedničkim izborima. Pa da li shvatate koliko se on pogubio i koliko se uplašio? Nikada mu se takva greška ne bi omakla, da nije bio toliko zbunjen, da nije glumeo sa Marićem toliko u toj emisiji, da nije pokazao tu slabost i da nije bilo očito da su njih dvojica toliko zbunjeni da ne mogu da izađu iz sopstvenih laži. Niti smeju da me puste u studio, jer znaju da će im biti postavljeno ovih 8 pitanja od kojih beže mesecima. Niti smeju da kažu da su sve to izlagali i da nije bilo poziva. Već izmišljaju ljude u kapuljačama koji su ih čekali ispred, a on sa obezbeđenjem više desetina profesionalaca, a ja sam ispred blindiranih vrata koja se zatvaraju studija Happy. Molim vas, pa dakle, to je toliko sve vidljivo.
To je toliko sve uživo snimljeno. To je toliko karakteristično laž za Marića koju ponavlja po ko zna koji put. I toliko zbunjen je Aleksandar Vučić da vas molim da pogledate taj snimak i da vidite kako izgleda Aleksandar Vučić kada više nema šta da kaže, kada ste ga priterali uza zid i kada ste pokazali koliki je prevarant i laž. Uostalom, ja ne mogu da verujem da vi kao novinari niste ni jednom postavili pitanje Aleksandru Vučiću zašto 6 godina ne izlazi na direktan televizijski duel. Zar to nije interesantnije pitanje? Da li je Aleksandar Vučić nosilac liste na gradskim izborima u Beogradu? Da li neko može se kandiduje za nosioca liste na gradskim izborima u Beogradu da ne izađe ni na jedan direktan televizijski duel? Da li je bilo ko od novinara postavio to pitanje Aleksandru Vučiću? Tajac. Tajac. Niko nije smeo da ga pita. Pa o čemu se radi? Jesu mediji u Srbiji slobodni? Ili su mediji u Srbiji u strahu od Aleksandra Vučića? Lako je pitati Sašu Radulovića i Boška Obradovića, mi uvek izlazimo slobodno pred medije, mi idemo u sve duele, iza nas nemamo šta da krijemo. Što ne pitate Aleksandra Vučića neke od ovih 8 pitanja koje smo vam ovde postavili? I što ga ne pitate zašto ne sme da izađe na direktan televizijski duel 6 godina? Zašto je ponovo u ovoj kampanji nosilac liste, iako je predsednik države, iako je predsednik stranke, što je protivustavno, sad je i učesnik na lokalnim izborima, a ne sme da učestvuje u debatama? Pa moli vas, to je skandal. A Marićevo ponašanje je skandal nad skandalima, jer se on igra sa nama, šefovima poslaničkih grupa opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srbije i misli da može da manipuliše kao što je manipulisao sa Vojislavom Šešeljom. Pa nismo mi Vojislav Šešelj. Ne može sa nama tako. I to je poenta priče. Znači, prvi put imaju ozbiljnog protivnika. Prvi put nemaju rešenje za Dveri. I to ih toliko, vidite, frustrira da vas ja molim da još jednom pogledate taj snimak. Kad vidite face Milomira Marića i Aleksandra Vučića, bit će vam sve jasno. Razlog za tu zbunjenost je, dok odgovara na pitanja, mora da razmišlja o tome kako će medijski da pokrije to što je Boško Obradović bio ispred, što je sve skupa snimljeno, a ne može baš da režira sve u to vreme, pa je potpuno odsutan u tom duelu. Znači, očigledno iz onoga što se vidi tamo da laže. Ako već imate pitanja, i mi ćemo odgovoriti na sva vaša pitanja, onda postavite i pitanje zašto je napravio lažnu listu na beogradskim izborima. Zašto je slagao građane za rušenje u Savamaloj, da će razrešiti to, pa do danas ne znamo ko su ti kompletni idioti. Ja ne mogu više, ovo je već postalo dosadno, da ponavljamo sve laži koje je do sada izgovorio. Iz svega ovoga mislimo da je vrlo jasno ko laže. Ovde mi govorimo ono što se zaista desilo. Jovana, vi ste imali još nešto, a onda naša omiljena redakcija Srbije Danas koja čeka da postavi naručena pitanja. I to jedva dočekaće. Ali tu smo. Dočekaće. Neko od vaših saradnika se, pretpostavljam, javio na taj fiksni telefon. Da li se taj neko koje se televizije Happy zvao predstavio? Da li imate imenom i prezimenom možda ko je konkretno? Upravo tako, predstavio se kao najbliži Marićev saradnik, produkcija jutarnjeg programa televizije Happy. Molim vas, ako ste za to da učestvujete u sutrašnjem jutarnjem programu, neka se Boško Obradović hitno javi Mariću. Ja se odmah javljam, ali on se ne javlja 2 sata. Dok razmisle šta da rade. Prihvatio sam, a to nije bio plan. Plan je bio da ne prihvatim, a da sutradan kao Vojislavu Šešelju pokažu praznu fotelju i kažu, evo veliki junak na rečima, a sad nije smeo da dođe. Pokvario sam im plan. Prihvatio sam duel, jer sam uvek spreman za duel sa Aleksandrom Vučićem. Videli ste ovih 8 pitanja. Ovih 8 pitanja ruše Aleksandra Vučića sa vlasti u Srbiji. Ali niko ne sme da mu ih postavi. I to je tragedija naše medijske scene. Dakle, ako jedan novinar se pojavi u Srbiji, koji istera na čistac odgovore na ovih 8 pitanja, Aleksandar Vučić je završio političku karijeru. I to je naša poruka i to je valjda shvatate razlog zašto on nije smeo da izađe na ovaj duel. On se uplašio, on je kukavica. On izlazi jedino kada je sam, gostuje u nameštenim emisijama sa nameštenim pitanjima, nameštenim voditeljama. Zavisite kakav je to junak. To vam je kao Vojislav Šešelj jutros gostuje u studiju B, kod iste voditeljke u čijoj emisiji je poražen i raskrinkan pre nekoliko dana i sada gostuje sam i napada mene, a da ja nisam prisutan. Pa sada vidite od koga je Aleksandar Vučić se učio herojstvu. Izvolite, kolega, molim vas iz Srbije Danas, insistiram na tome da postavite pitanja, bez obzira što su naručena, sve to legitimno. Zašto želite sebe da predstavite kao političku žrtvu i da li je to možda zato da biste prešli cenzus? A ako nije, zašto onda obmanjujete javnost i govorite da ste primili poziv kada uopšte niste? Vi ste ga izmislili. Kako da vam kažem, ako razgovaramo o simbolu prenemaganja, foliranja, glumatanja i predstavljanja sebe kao žrtve,
onda govorite zapravo o Aleksandru Vučiću. Dobro, ja znam da vi nikad nećete pitati za njega, niti ćete išta pitati njega. Prosto vi ste njegov medij, to je razumljivo. Znači, to nije sporno. Nego ja vam kažem šta je moje mišljenje. Znači, glavni glumac u Srbiji je Aleksandar Vučić. Ja se nikada ne prenemažem, kao što znate. Čak i uživo snimam ono što radim. Upravo da bi građani mogli da vide sve. Nema montaže, nema foliranja, nema lažnih poziva, nema glumatanja. Uživo. Kad idemo kod Maje Gojković da se bunimo zašto sam još uvek isključen sa sednica Narodne skupštine, sve snimamo. Kad idemo na TV Happy, sve snimamo. Dakle, ljudi moraju da vide uživo, inače će čuti interpretaciju naprednjačkih medija. I onda vi ne možete se braniti. Oni vas ne zovu da čuju drugu stranu. Oni jednostavno prenose ono što im je naručeno iz kabineta Aleksandra Vučića. Zato mi snimamo i sve radimo uživo. Ste dobili poziv, niste mi odgovorili na pitanje. A kako vi to znate? A na osnovu čega vi znate da je izmišljeno? Evo, sad smo rekli ovako. Desila se cela stvar, pokazane su poruke i vi ste došli sada, pošto vi poznajete... Jel ovo broj Milomira Marića? Jel ovo njegova poruka? Jesu ovo moje poruke? Da je on vas pozvao uopšte. Vi imate samo poziv da ste vi njemu poslali... Gospodine Mariću, dolazim ujutro, on je vam odgovorio, ja vas nisam pozvao. Kakav je to dokaz? Posle dva sata mi je to odgovorio. A možda je čovjek bio zauzet. U pola jedan uveć. Jako je lepo kako imate olakšavajuće, kako lepo imate olakšavajuće okolnosti za sve što se dešava sa strane Vučića, a ovde imate ozbiljan problem da čujete dokaze druge strane. Ja preporučujem da Milomir Marić mene pozove u svoju emisiju da raščistimo to oči u oči, opošteno. I da vidimo ko laže. A čekajte, što me sada ne pozove da vidimo ko laže? Pa on je rekao da vi lažete. I? Neće pozvati u emisiju da suočimo se pred javnošću. Da li imate dokaz da ste dobili poziv? Pa, pazite, vi ste meni simpatični izuzetno. I vi meni tako. Ja izuzetno volim naprednjačke medije. Kada dođe Studio B, kada dođe Pink, kada dođe Happy, kada dođe Srbija danas, ja sam uvek posebno inspirisan. Zato što to meni daje jednu ovako priliku da ja objasnim zapravo da vi niste mediji nego propagandni servis Srpske napredne stranke, ali ja opet odgovaram na vaša pitanja, jer nekako to mi dođe kao da polemišem sa Srpskom naprednom strankom, što mi je u redu. Ima li još pitanja? Zašto ste izmislili još jednom? Izvolite. Šta se sad promenilo? Pa, izvinite, pre toga, gospodine Dulić, iz koje ste vi redakcije samo? Prvo sve vreme prošlo. Studio B. Pa, ja to tako nikad nisam rekao. Ne, trebali bi, ako ste novinar, da citirate tačno što je rečeno. Znači, bila je polemika tada o odnosu prema nasilju celog pokreta i o tome smo dosta razgovarali posle toga i Boško je jasno i nedvosmisleno posle toga rekao više puta odnos Dveri prema nasilju. I to vam je jedan normalan politički dijalog gde kad imamo neke nesuglasice, ne slažemo se oko nekih stvari, onda posle toga razgovaramo i utvrdimo da li je nešto istina ili nije istina. A to što ste vi izgovorili, ja nikada rekao nisam. A recimo, Boško bi mogao i da vam kaže koji je odnos Dveri prema nasilju, o kome smo razgovarali mnogo puta do sada, jel? Naravno, ja bih pre svega vas zamolio, pošto ste tako objektivan i nepristrasan medij, Studio B, da postavite ovo pitanje Aleksandru Vučiću, da li je u svojoj istoriji imao fizičko nasilje u porodici nad svojom suprugom ili nasilje nad drugim ženama, kao i njegovi bliski saradnici, primjera radi Siniša Mali ili Marijan Rističević. Eto, ako ste objektivni, pitate mene, pitate Vučića i da vidimo ko je vršio fizičko nasilje nad ženama. To je prva stvar. Niste objektivni? Ne, ja nisam Vučićev advokat, ali između ostalog, upravo je Aleksandar Vučić rekao, da li juče ili prekjuče, da nikada nasilje nije izvršio. Upravo je na neki način odgovorio vama na pitanje. A zašto nikada nije izašao na duel da ga to pitate? Ja to ne znam, to vi međusobno morate... Pa pitajte ga. Što se plašite da ga pitate neko pitanje? Koga se plašite? Aleksandra Vučića. Pa Aleksandar Vučić svaki dan drži konferencije kad god može i svi novinari mu postavljaju pitanje. Tako je. Posebno ova koja sam ja postavljao. Tako je. Date šta? Mislim, dužan sam da odgovorim kolegi Raduloviću. A vi isto tako možete nas pozovete na Studio B da gostujemo pa da nastavimo ovaj razgovor. Čekajte, da vam da li ste bili na televizijskom duelu? Naravno, pa to vam kažem. Ako imate dodata pitanja, ja ću se vrlo rado odazvati i gostovati na Studio B. Znači, odnos Dveri prema nasilju mislim da je više nego jasan. Dveri postoje skoro 20 godina. Organizovali smo najrazličitije masovne demonstracije, ulične proteste, sve vidove mitinga i javnih događaja. Nikada se na našem skupu nije desio ni jedan oblik nikakvog nasilja.
Dveri su apsolutno protiv nasilja. Dveri su jedna antifašistička politička organizacija koja je objavila u svoje vreme i časopis o antifašizmu i jasno poslala poruku da je za nas svako nasilje neprihvatljivo. Prema bilo kome. Naprotiv, mi smo spremni da zaštitimo svakoga ko trpi nasilje ili diskriminaciju bilo koje vrste. I može u tom smislu da nam se obrati. Ja mislim da je to dovoljno i da kada građani to čuju, mnogo više veruju meni kada vam ovo kažem, nego Aleksandru Vučiću kada kaže da nikada nije tukao svoju suprugu. Čekajte, a kažete nasilje, imali jer znaju da laže po drugim pitanjima. Ispred televizije Pink, gde ste koleginicu Gordanu Uzelac. Nikako nasilje se nije desilo ispred televizije Pink, to je valjda dokazano, vi to dobro znate. Tako je, to je dokazano, dokazano je na primjer ono u Republičkoj izbornoj komisiji što se desilo da je jedna potpuna laž. Ja sam bio prisutan na dva metra od onoga što se desilo tamo, nikakvog nasilja nije bilo. Posle toga je bilo prenemaganje od strane Aleksandra Vučića, celu kampanju su napravili. Kao što su slagali, na primjer, da iko pljuvao, da iko psovao, recimo, Rističevića, Martinovića u Skupštini. Znači, te stvari se nisu desile jednostavno. Modrica Maje Gojković. Tako je. Modrica Maje Gojković, a ono što je interesantno je da SNS i Aleksandar Vučić šalje svoj propagandni tim ovde, Studio B, Srbija danas, da postavlja ova zaista smešna pitanja, a nemate hrabrosti da pitate Aleksandra Vučića bilo gde, bilo kada, a stalno vam je tu negde, ili članove SNS-a, recimo zašto su napravili lažnu listu Dosta je bilo za beogradske izbore? Zašto su to uradili? Zašto su obećali da će pronaći ove kompletne idiote koji su rušili u Savamali? Zašto ih ne pitate to? Zašto ih ne pitate što su protivustavno smanjili plate i penzije kad s druge strane na subvencije bacaju preko milijardu evra? Imate mnoga pitanja koja su jako važna, ni jedno ne postavljate. Ali ovde ste zajedno došli da izigravate advokate Aleksandra Vučića sa saznanjima o tome šta se desilo i šta se nije desilo. Pa ova farsa gde onda zovete Šešelja koji je tako poražen u onom duelu, da dobije čovek još malo vremena da pokuša da pojasni svoje stavove. Pa zaista sramota od voditeljke koja je vodila ovaj duel između Boška Obradovića i Vojislava Šešelja. Znate šta, ove stvari ljudi vide i možete da obmanjujete neke ljude sve vreme. Možete i sve ljude neko vreme, ali ne možete sve ljude sve vreme, na kraju dođe na naplatu. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Da snimimo da li odatle, da li okrenite telefon, kako god vam ono. Aha, kako da ne. Već je objavljeno na mom Twitter nalogu čitava prepiska. Da, da, naravno. A sada ćemo to samo da probamo da vidimo šta se dešava. Evo ga, evo izvolite. To je dakle čitava prepiska. Tako je, tako je, tako je, tako je. Slobodno izvolite. Hvala svima koji ste bili danas na ovoj našoj konferenciji za medije i naravno pozivamo vas da budete naši gosti na ovoj završnoj konvenciji danas u Beogradu. Dobrodošli ste.